Zdravo. Evo nas ovde, Ana danas ima 10 meseci i 7 dana i juče napravila svoj prvi korak. Ako bude dobre volje, pokazat ćemo. A sada se strašno stidi, ne znam zašto. A ovako idemo kad se držimo. On je sad sam... Ko je to? Je to Meda? Ko je to? To je Meda. Da, a gde je venac? Gde je venac? Eno ga tamo. Anin krevet. Nešto nam je poznat, pretpostavljam. Pa šta to ima Katja? Tufne, jel da? Tufne ima Katja. Evo. Don't do that. Vidi, evo ti. Ajde, uzmi jabuku. Uzmi je. Ajde. Bravo. Daj mami. Hvala. Izvoli, uzmi. Da. Zdravo. Kolika knjiga, velika. Ogromna. Ajde. I Ana je u tom džemperu koju je dobila juče od tetke. Gledaj. Tako se jurimo po kući i tako je ja hranim. Ne da okrećeš, samo u sebe. Dobro, evo, ajde. And the thieves are here! Stavim do njega. Taši, ta-na-na. Isvile. Aha, kaži mama. To je malo indijana, ruskila ponovo. Maši papa. Papa? Papa? Maši papa. No.